negativni, odnosno da nemaju taj koronavirus. Jedan od njih boravio je na Tajlandu, a drugi se vratio iz Milana sa simptomima sličnim gripu, a dvoje državljana, članova posade na kruzeru Diamond Princess, koji su zaraženi koronavirusom, verovatno će ostati u Japanu na lečenju. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar poručio je da Srbije misli na svoje građane i da će im pružiti maksimalnu pomoć. Takođe, govorimo o svim merama, ali ne bi bio smak sveta, kao što je rekao Lončar, i da se dogodi neki slučaj obolelih od koronavirusa i kod nas. Moj gost je ugledni niški epidemiolog, sada u penziji, profesor dr. Zoran Veličković. Uvaženi profesore, dobro jutro, kako ste vi? Dobro jutro, pa dobro. Ajde, pitamo, ovo je naša domaćinska niška priča, kako penzionerski dani? Pa dobro, dobro, ide. Kako ste mi juče rekli? Daj Bože svako da doživi penziju. Da, daj Bože i može ipak da se uživa. Eto, to mi se sviđa. I da se organizuješ onako kako ti hoćeš. U svakom slučaju, penzija mi prija. E, dobro, imamo dosta pitanja na koje bi želili da čujemo odgovore. Imate bogato iskustvo, veliki si stručnjak za ovu oblast. Koronavirus, odnosno jedan od virusa iz te palete koronavirusa je sada u centru pažnje svetske javnosti. Da li je to novina ili nije? Da li je ovo jedan izazov za planetu, za čovečanstvo, za svetsku zdravstvenu organizaciju ili je ovo neka uobičajena stvar koja se dešava? Pa, prvo, dobro jutro vašim gledocima i vama. Da kažem da, u stvari, sa prvi naš susret, zvanični i svet, ono što se susreo kad je u pitanju ova grupa virusa, je bio 2002. godine. To je onaj čuveni SARS. To je jedna skraćenica koja označava sindrom akutnog respiratornog distresa, kada odjedare otkazuju svi organi, prvo na kraju i pluća, i završava se smrtnim ishodom. I procenat onih koji su umirali nakon infekcije ovom vrstom koronavirusa je znatno viši nego procenat onih koji umiru kad je ovaj korona, virus koji se pojavio 2019. godine. 2012. smo imali jedan bliskoistočni, odnosno srednjeistočni koronavirus, gde su kamile bile te koji su bile rezervari infekcije, ali nažalost bolest koja se prenosi, odnosno virus koji se prenese na čoveka se širi, može dalje da širi među ljudima, i on je bio nešto blaži nego SARS. Što se tiče ovog poslednjeg virusa koji je sada trenutno aktuelan iz grupe koronavirusa, trenutno njegova stopa smrtnosti je negde oko 2%. Oko 2%. Šta to znači? Da bolest u 80% slučajeva ima jednu blagu kliničku simptomatologiju, gde može da se tako nešto i ne primeti, odnosno da se verovatno razmišlja u jednom drugom pravcu, da su to adenovirusi, rinovirusi, jer sad čitava paleta virusa koja napada respiratorni sistem može da izazove tu... E, sad ćemo malo da zastanemo. Profesore, 415-0703, 415-0703, ukoliko imate neko pitanje, možete da postavite uvaženom profesoru. Evo, telefon je na ekranu. Mi smo stali kod onog, kod 80% ljudi... Koji su inficirani. Koji su inficirani. To neće imati neke teže posljedice. Sa kijavicom, sa kašljem... Znači, uobičajno ono prehlada, je li tako? Slabost, temperatura, par dana. A šta je sa onih 20%? Ne, oko 15% njih, nešto malo više, ima tu težu... Nešto težu sliku, znači 7-8 dana te gobe. Koje može da, ali imate i one koji imaju fatalan ishod. Negde oko 3% sa otkazivanjem rada bubrega, otkazivanjem rada srca, odnosno otkazivanjem rada respiratornog sistema, odnosno pluća, i gde se to fatalno završava. Dakle, to je vezano za ovaj COVID-19, kako ga zovu, koronavirus. E, dobro, a tih 5%, koja je to grupa ljudi? To je grupa ljudi, pretpostavljamo, sa nekim hroničnim oboljenjem, sa oslabljenim imunitetom, sa mi to kažemo da je komorbiditet prisutan. Znači, to je i sada epidemiološka ispitivanja koje su, odnosno, jedan rad koji su Kinezi prikazali, upravo da je najveći procenat onih ljudi koji su u ovako podmaklom životnom dobu, znači starije osobe, ali ima tu osoba sa hroničnim oboljenjima, da li su u pitanju srčana oboljenja ili respiratorna oboljenja, oboljenja sa bolesti metabolizma, ali imate i jednu grupu
I upravo se to dešava kod novih infekcija, kod novih bolesti, a to je da se ne pridržavaju zdravstveni radnici mera zaštite, razumete, tako da je dobar deo zdravstvenih radnika u Kini bio zahvaćen, odnosno oboleo, čak imamo zabeleženo i lekar koji je prvi alarmirao svetsku javnost, a i njegov saradnik. E sada, ajmo da se vratimo na one simptome. Vreme respiratornih infekcija, do duše, evo, slušamo izveštaj hitne pomoći, u poslednjih 4-5 dana broj pacijenata je niži, manji u odnosu na ranije. Reklo bi se da smo prevazišli taj pik kada je najveći broj pacijenata sa prehladama bio upravo taj koji se javlja hitnoj pomoći, ali i dalje aktuelna. Dakle, simptomi koronavirusa, kažete, ne razlikuju se od simptoma klasične prehlade i gripa u najvećem broju slučajeva. I to je ono što može da zavara, da vam kaže nešto. Da zavara. A kad su respiratorne infekcije u pitanju, njima je i sad vreme. Razumete, upravo kad su hladni meseci, kad je hladno vreme, da imate hladne jutra i hladne večeri, preko dana je malo toplije vreme, da u principu se dešava da se malo komotnije oblačimo, da se ponašamo slobodnije, što bi se reklo, da se malo više družimo i taj kontakt, odnosno taj socijalni kontakt postoji i lakše se infekcije i šire. I upravo je... Kako se prenosi taj virus, taj prehlad kroz vazduh? Da, da. Dovoljno kroz vazduh se prenosi? Da, taj vazdušno-kaplični put, znači kad se kija, kad se kašlje, razumete, kontakt je takođe prisutan jer tu smo svojevremeno, kad je bila ona pandemija gripa, imali problem sa starijim kolegama koji su stare škole. Kaže, kako to, zašto da peremo ruke, kakva je to mera u cilju prevencije gripa, razumete? A u stvari, prilikom kijanja i kašljenja, mi u dlan kijamo, odnosno kašljimo najčešće, a pošto smo poznati kao ljudi koji se, neću to kažem da loše održavamo ličnu higijenu, ali se mnogo pozdravljamo, svaki naš susret je pozdrav, razumete, sa prijateljima, možete nekog i 5 puta u toku dana da sretnete, vi ćete se pozdraviti sa njim, poljubiti, što se najčešće dešava i na taj način se širi infekcija. Dragi profesore, mnogo mi je drago što ste pomenuli te ruke. Juče sam, ajde kažemo, u druženju, neformalnom razgovoru pomenuo između ostalo kao najvažnija stavka kada je reč o preventivi odbrani je redovno pranje ruku i ljudi su se smijeli, ljudi, stručnjaci epidemiolozi, pa kaže, mnogo će imati veću težinu ako to kaže stručnjak da peremo ruke, kao da mi ne znamo da trebamo peremo ruke i tako dalje. Znate, ono, klasično kod nas, ti ćeš sad nestaneš do pameti da učiš. Ne, pranje, kažu vaši stručnjaci, ono, posle svakog kontakta i brisanje ubrusom, a ako se koristi peškir, vrlo kratko. Da. Ono što izdvaja ovaj virus, to je njegova otpornost, razumete? Otpornost? Otpornost u spoljnoj sredini, jer razlikuje ga to što je on mnogo otporniji nego, na primjer, virus gripa koji može negdje 24 do 36 sati da ostane u spoljnoj sredini, ako mu uslovi odgovaraju, da li je to vlažnost, temperatura i tako dalje. Za razliku od virusa gripa, koronavirus, COVID-19, može negde do 9 dana da izdrži. Do 9 dana? To je jako dug period, da vam kaže nešto, i zbog toga jedna od bitnih mera u cilju prevencije, a i kasnije, ako je boravio bolesnik u toj prostoriji, da se održavaju mere higijene, odnosno da se dezinfekcija prostora radi. Sad ćemo jedno pitanje, onako koje će možda i gledalci da postave, neko je boravio u Kini, neko je boravio u Milanu. Da li čovek nije zaražen i nema te simptome? Pitaću vas i to, dakle, posle, ajde kažemo, boravka u tim mestima, da li može taj virus na garderobi, na delu tela, da živi 9 dana? I da dospe na drugu osobu? Da li mi možemo da donesemo da nemamo simptome prehlade, da nemamo te kapljične infekcije, da nemamo kratak dah, kašalj, sve ono što simptomi, a da nosimo na garderobi ili na telu taj virus? Pa da, ali je to teoretski. Teoretski, znači nije realno. Da, da. Zbog tih 9 dana pitam. To treba da je jako kontaminirano, da su ti predmeti jako kontaminirani i tako dalje. Samo još jedan detalj. Malo čas sam spomenuo one koji imaju kliničku manifestaciju. Međutim, za respiratorne infekcije, za grupu respiratornih infekcija je bitan i ovaj podatak, da dobar deo onih koji su inficirani nemaju apsolutno nikakve simptome.
Razumete? Tako da su oni nosioci, nema temperature, nema kijenja, nema kašlje i tako dalje. A nose virus u sebi. E, takvi ljudi mogu da nam promaknu, razumete, i da se, a mogu da budu izvori infekcije. I to sad je nekako logično, profesore, sad ćemo da čujem iz Zlatibora Lončara, kasnije priču sa aerodroma, logično je da treba povesti računa pre svega osobama koje su boravile u tom kontaminiranom području. Dakle, osobe koje su boravile u Kini, u Singapuru, u Hong Kongu ili u Italiji. Pa, znate šta, pored kliničke slike koja služi kao ovako sredstvo za postavljanje dijagnoze, laboratorijska potvrda je ta koja je bitna. Ali je važan podatak koji treba lekari da imaju i da uzmu te podatke, odakle dolazi ta osoba. Gde je boravio, to su takozvani ti epidemiološki podaci, da li dolazi to što, znate šta, Kina je ogromno područje. To tačno mora da se precizira gde je bio, šta je bio i tako dalje. Naravno, službe sve to prate ili kad je Italija u pitanju, pa nije cela Italija zahvaćena, razumete? Tako da, oko takvih stvari morate da budete... Da, Lombardi i Veneto. Predlažem, profesore, da čujem viziju našeg ministra zdravlja koji kaže nema mesta panici zbog koronavirusa, ističe da ga trenutno nema u Srbiji i nije realno da se pojavi neko vreme, ali istovremeno juče izjavio neće biti smak sveta ako se desi neki slučaj, budući da je tu na pragu, imamo u Hrvatskoj jednu situaciju, imamo i Rumuniju, sumnju i Mađarsku, dakle, pre nego što čujemo ministra, znate, kad su respiratorne infekcije u pitanju, jedna od karakteristika njihovih je da se šire, mi to kažemo, brzinom najbržeg prevoznog sredstva. Jer danas ste južna hemisfera, razumete, sednete u avion i sletite, da li je to Niški aerodrom ili je Nikola Tesla, razumete, i već je taj koji je inficiran uneo prozrokovača u Srbiju. Znači, tu treba biti ovako obazriv, ali slažem se potpuno s ovim što ste rekli sada, da treba smatrati da je smak sveta, zdravstvena služba mora da se pripremi i te pripreme traju malo oduže, razumete, a drugo imamo iskustvo kad je u pitanju i ptičji grip, kad je bila pandemija gripa, tako da ništa novo nam se neće desiti. Hoćete da kažete, imamo logistiku, imamo taktiku, plan rada, što je definitivno najbitnija stvar. Organizaciono smo spremni da odgovorimo izazovu. Svaka zdravstvena ustanova je svojevremeno bila dužna da donese plan rada, odnosno aktivnosti u slučaju tih vanrednih situacija kad je pandemija, kad su pandemije bolesti, pojedini bolesti u pitanju. Tako da se ništa novo, samo se treba podsjetiti na te zadatke koje ima svaka zdravstvena ustanova. I mislim da ministarstvo to radi dobro, organizuje ljude, sastanke, podsjećaju se ljudi na svoje obaveze, tako da... E, to je i naš cilj, upravo to što se posle nekog podsjećamo. Sve znamo, sve to negde zapisano, ali valja i ovako pričati i običnoj prehladi, i običnom gripu, podsjećati se na nešto što već znamo, a čega se baš ne pridržavamo, ono, 100%. Ajme, čujemo ministra Lončara, pa se vraćamo, pa ćemo malo da vidimo kako je to izgledalo juče kada je sleteo avion iz Bergama. Ali prvo, Zlatibor Lončar. Da li će se koronavirus pojaviti sutra, za 5 dana, za 10 dana, za 20 dana? Realno je da se pojavi. Ali je mnogo bitnija stvar da to nije nikakav znak za ne znam kakav stampedo, za ne znam kakvu paniku, znači nešto što će se desiti i gde trebaju i danas i tada da se slušaju preporuke. Zdravstveni sistem će raditi svoj posao onako kako preporučuje svetska zdravstvena, kako preporučuje struka. Moramo da slušamo struku. Znači, to je ono osnovno, ako hoćemo da od ove stvari izađemo najbezbolnije. To je osnov za sve. Ovde neke druge filozofije ne postoje. Najgore su teorije zavere, najgore su poluinformacije ili lažne informacije. Evo je direktor rekao, od sutra imat ćemo i na sajtu Ministarstva zdravlja samo, odnosno jedan deo sajta ili posebno sajt koji će se samo baviti koronavirusom.
Imate isto to na sajtu Svetske zdravstvene organizacije. Ajmo da se skoncentrišemo samo to i da slušamo njihove preporuke. E, čuli smo ministra Lončara, pa uobičajeno, je li tako? Ono što se zapravo od države i očekuje da od termovizijskih kamera do kontrola, do praćenja u institutu šta se dešava, radi. E, sada, imamo vrlo konkretno pitanje. Od zaraze do prvih simptoma, koliko vremena prođe, da li to zavisi od čoveka do čoveka, budući da ste rekli, kod nekog nema ni tih simptoma. Dakle, od zaraze koronavirusa COVID-19 do prvih simptoma, koliko može da prođe? Pa znate šta, još uvek je sve to taze, relativno taze, ali ono najčešće što mi kažemo da je period inkubacije bio dve nedelje, odnosno 14 dana. To je taj period maksimalne inkubacije. Imate one slučajeve da će to možda biti dan, dva duže, ali se najčešće dešavalo unutar tih 14 dana da se jave prvi simptomi od momenta infekcije do pojave prvih simptoma. Da se razumemo, možemo se zarazimo virusom, koronavirusom, da se to ne manifestuje ni na koji način, i kroz nedelju ili 14 dana da se oseti neka prehlada, neka slabost, neka nelagoda, a umeđu vremenu mi širimo taj virus. A nismo sve se da ga čini. Zato se ljudi upozoravaju, odnosno daju se savjeti. Oni koji se otkriju imaju neko simptoma koji su se pojavili i termovizijska kamera otkrije, oni idu na ispitivanje momentalno laboratorijsko. A ostali idu, stavljaju se po takozvani zdravstveni nadzor i da im se kaže da smanje mobilnost, da se smanji kretanje, razumete, i da se u slučaju, i dužni su da se jave zdravstvenoj službi, obično se to, da se ne bi šetali, kontakt telefon se da sa ljudima koji su u institutu, odgovorni za tako nešto i kaže se ima li ili nema. Ako ima, znači da se ne bi opterećivali zdravstvene ustanove, odnosno lekari. Domovi zdravlja su i onako puni zbog nekih drugih stvari, služba hitne pomoći zbog nekih drugih stvari. Razumete, sad još i ovi putnici koji bilo bi jako neprijatno. Da li, smatrate, profesore, da je kino učinila veliku uslugu čovečanstvu, budući da je brzo reagovala, da je stavila u karantin više desetina miliona ljudi, da je uradila sve to što je uradila i sprečila širenje tog koronavirusa iz epicentra zaraze, a to je centralna Kina, odnosno grad Wuhan. Da li je učinila uslugu? Pričao je meni prijatelj pre nego što je odletao iz Kine, 14 dana bio maltene u karantinu na aerodromu, 5 sati uz 10 merenje temperature, pre nego što je izašao iz Kine, je morao da prođe. Kaže, vrlo odgovorno i iznenađen procedurom u samoj Kini, pre napuštanje Kine. Znate šta, sam grad Wuhan je jako veliki. On je, broj stanovnika mu je negde kao Srbija i po. Ima oko 11 miliona stanovnika. Sad zamislite svo stanovništvo Srbije da je u jednom gradu, da je smešteno. A sama mera karantina u stvari sprovodi se prema onim osobama ili sprovodi se kod onih osoba koje su bili u kontaktu sa obolelima ili se sumnja da su oboleli od te bolesti, razumete? To što je neko u karantinu ne znači da je bolest. To ne znači da je neško. Ali ukoliko se desi da se od neko od osoba koje je stavljeno u karantinu razboli, onda se produžava period karantina. Ponovo sad idemo novi 14 dana kad je otkriven novi slučaj i to tako može da ide u nedogled. Odnosno, vrši se izdvajanje tih koji su, pravi se takozvana kohortna izolacija, da ne bi baš svih 11 miliona bili u karantinu, nego se grupa po grupa, razumete, i smanjuje se taj broj, da bi se jednog dana rekli sve je okej, da mogu ljudi slobodno da žive, da normalno da žive i da rade. To je i poznato u istoriji medicine da se sprovodi karantin ne samo u okviru jedne ustanove, razumete, da je karantin gradova, sela, određenih mesta. To nije ništa novo. Ali dobro, Kina je to vrlo dobro realizovao, što kažemo, jedna strateška dobra vežba,
između ostalog i tako se komentariše, reagovanje na pravi način u, ne do Bog, nekim drugim situacijama. Ali imamo sada i drugu situaciju koju želim da čujem vaše mišljenje o toj situaciji. Imamo brod Diamond Princess, stavljen čita brod karantin i u jednom trenutku na tom brodu broj zaraženih se povećao, su maltene svi se zarazili koronavirusom, pa između ostalog i dva naša državljana, članovi posade, gde se virus širio mnogo brže nego što se to očekivalo. Znate šta, to što su oni bili na brodu nije im dozvoljavano, ja sad ne znam kakav je bio režim. Nije im dozvoljavano, da, ali ti koji su na brodu i oni koji su bili zdravi su se zarazili. Da vam kaže nešto, verovatno je komunikacija bila međusobno velika, jer ipak puno ljudi je na malom prostoru i onda u jednom kratkom vremenskom periodu se zarazio veliki broj ljudi se inficirao, razumete, i onda je to došlo do eksplozije, što bi se reklo, odjedare. Tako da je ništa neobično što se tako nešto desilo. Dakle, ventilacije rade, vazduh cirkuliše i to je jedan od razloga. Mada, kad je centralni način ventiliranja, postoji tu mala opasnost jer oni mogu da budu put širenja prozrokovača. Tako kad je... I ta mogućnost igra. Jeste, ona legionalska bolest kad se javila u Americi prvi put, gde su u hotelu bili ti ratni veterani i sistem ventilacije je doveo do toga da se oni inficiraju, odnosno da se dobar deo razboli. Zato je, koliko je dobar sistem centralne ventilacije, toliko postoji opasnost, ukoliko se to ne održava, ne dezinfikuje i ne sprovode mere. I da, i naš gledalac, Nenad, dodaj zanimljiv komentar, ako je Kina, kaže, zaslužena za reagovanje posle koronavirusa, ona je zaslužena i zašto je virus prešao sa životinje na čoveka. Da. Možemo li to da kontrolišemo i na koji način? Znate šta? Da li je moglo da se preventivno nešto uradi da taj virus sa životinje ne pređe na čoveka itd.? Sad ću vam nešto reći. Krajem prošlog veka, ja se sećam izjava pojedinih čelnika Svetske zdravstvene organizacije, stručnjaka zapravo, koji su rekli da nas u ovom veku očekuje negde 50 novih bolesti. Oko 50 novih bolesti. Svi smo bili ovako pomalo zatečeni, prvo otkud, šta to znači nova bolest, zar nismo sve susreli sa svime što je do sada bilo. U stvari, dokaz da su bili u pravu, da mi u stvari ne znamo šta se dešava. Kina je za nas velika nepoznanica, to je jedno ogromno prostranstvo, a da ne pričamo o Južnoj Africi, odnosno o Amazoniji. Da, ali da ne pričam i o afričkim zemljama i o afričkom području. I upravo prirodni rezervari su u stvari divlje životinje. Mi imamo i dokaze za to kad je HIV virus u pitanju, da je majmun domaćin ovog virusa i da je taj kontakt sa njim u stvari doveo da virus pređe na čoveka. Slično se dešava, u ovom slučaju se optuže i kad je SARS u pitanju, znači slepi miševi, ali se isto tako, spomenuo sam malo pre kad je MERS u pitanju, da su kamile. Ovog puta su opet sa slepi miševi u pitanju. To je ono što je poznato. Kad je ebola u pitanju, ako se sećate, pre par godina, gde je bilo par zemalja centralne Afrike zahvaćeno, opet su slepi miševi i njihov kontakt, jer znate šta, oni imaju taj običaj da nisu to rituali, nego jednostavno su sastavni deo njihovog jelovnika. I sežu se ta hrana i termički obrađena, imaju to da pravi malo korist. I prilikom obrade, razumete, ali se obično i sveža hrana upotrebljava. Već je rizik sa svežom, tako? Da, kako da ne. A i kontakt sa njima, sa sekretima i skretima tih životinja može da nam napravi određeni problem. Ono što je nezgodno, a to je da se ova bolest, odnosno uzročnici koji inficiraju čoveka, sada se šire na ljude. Vi ste stručnjak, epidemiolog, paralelno sa ovom pričom koju sada pričamo, ide i ona, teorije zavere, početak nekog biološkog rata. Kako gledate na tu priču? Sigurno je da ste čuli.
Pa jesam čuo. Od toga da je to kineski eksperiment, da je virus ubočen sa strane, do eksperimenta sa brodom i tako dalje. Ima li mesta za takve razgovore i priče? To samo u mašti filmskih režisera i tako dalje. Zanimljivi su ti članci, iskreno. Zanimljivo. Pa jesam, da vam kaže nešto i... Znate, kad je biološki agens u pitanju, to je veliki problem. Prvo, trebaš da imaš način da se zaštitiš od tako nečega, a drugo, to može da vam se vrati kao bumerang. Jer to što sam ja nešto uradio nekome, taj mikroorganizam može da se vrati i tekako. Kao što ste vidjeli, i malo pre sam i podsjetio da se brzinom najbržeg sredstva prevoznog uzdušnih širi. I tako da, maltene, nema kontinenta koji nije zahvaćen. Najveći je broj, u pitanju je Kina, ali imate i afričke zemlje, zatim zemlje Bliskog istoka, odnosno Srednjeg istoka, Evropa i tako dalje i tako dalje. Da. E sad ćemo o nekim konkretnim stvarima da smo rekli, meni se jako dopalo kad ste ono rekli, stavka broj 1 kada govorimo o zaštiti, o prevenciji, jeste redovno pranje ruku, odbrana od virusa, prehlada, od koronavirusa, od gripa, dakle, redovno pranje. I sada čitam šta lekari preporučuju, se korišćenje ubrusa ili kratkoročno korišćenje peškira, posebno za ruke, posebno za lice, zatim nije loše i sredstvo u ovakvim situacijama za dezinfekciju ruku, što češće ne dodirivati predmete na javnim površinama i tako dalje, provetravati stan, prostorije, brisati prašinu, odnosno dezinfikovati predmete i tako dalje. Pa znate šta, ali osnovna stvar na koju mi stalno opominjamo, a to je ukoliko imaš nešto od simptoma, pa nije ti nužno baš da boraviš napolje, da moraš da izađeš. Da li je to uveče zabava, da li je kafić u pitanju ili bilo šta, ili ako je, mada da vam kaže nešto kad je posao u pitanju, to je jako teško, pogotovo sada, odsustvo sa posla i sve ostalo, ali ja znam da je veća je šteta boraviti sa inficiranom, odnosno bolestan na radnom mestu, nego korist. Razumete? Jeste, to ste potpuno u pravu. Dakle, mnogo je bolje da jedan čovek odsustvuje sa posla nego sutra dan 5 ili 10. Vi, znate šta, mi stalno upozoravamo i preporučujemo, na primjer, kad je sezona ili ako ima neki, da se izbjegavaju posete bolesnicima, pazite. To je jedna od ovako osnovnih mera. Ljutimo se zbog toga, nema razumevanja. Ne, to je, ja moram da obiđem, i da vidim, i što je najgore, to je zadržavanje kad dođe umjesto 1, 2, 3 da obiđu nekoga, to je, ne može da su... Ma kakvi, to je kolo oko kreveta, bolesničkog kreveta, što u stvari, kažem, veća šteta nego korist. Da. E, stoje još neke stvari. Dakle, hrana, ne deliti hranu sa drugim, izbjegavati rukovanje, ljubljenje, što mi vrlo često činimo. Već smo rekli, dakle, boravak na javnim mestima i površinima i to bi otprilike bile osnove neke mere, pa i u normalnim okolnostima, kamoli u okolnostima kada nam preti virus, je li tako? Nešto uobičajeno. E, kad je reč o zaštiti dece i omladine, pretpostavljamo ovakvi razgovor i edukacija je nešto što moramo da sprovodimo, mnogo više nego što smo radili. Jeste, znate šta, mada su, kad su mala deca u pitanju, oni su tu poslušniji nego ove adolescenti, razumete? Da kažemo, ovi stari razredi osnovnih škola i srednjih školci. Mnogo su disciplinovani i mlađi i hoće da poslušaju. Hoće da poslušaju, a tu je stvar, znači, do roditelja, odnosno do onih koji ih čuvaju. Da li su to vaspitači u vrtićima ili ako su roditelji ili deke, bake koji su sa njima i deca hoće da poslušaju. U svakom slučaju, efekat je, na primjer, evo sada to što je raspust produžen za nedelju dana, efekat je postignut. Znate, ovako jedna mera koja je malo nejednostavna, ali je efekat odličan. Znate, mi samo pričamo o tome da li je neko bolesan ili nije bolesan, da li je neko
Niko se ne uzima za ozbiljno da napravi koliki je benefit svega toga što se dešava. Znate, abstinencija od posla, abstinencija od škole, uzimanje lekova, razumete, pa imate čak i komplikaciju takvih bolesti, da ne pričamo o smrtnim slučaju. Koliko to košta zdravstveni sistem? Ma, nije samo zdravstveni sistem, uopšte koliko to društvo, koliko to društvo košta. I još jedan podatak, evo, mi glavni akcenat smo bacili, uglavnom pričamo o infekciji izazvanom COVID-19, da grip, na primjer, u svetu je prisutan. To što kod nas se nije javio u toj epidemijskoj i povećano, i evo, Amerikanci su pre dve nedelje objavili podatak, negde oko 15.000 umrlih samo od gripa ima u Americi. Znate, to je daleko veća brojka, nekoliko puta veća brojka nego od ovo koliko je ljudi umrlo od COVID-19. A stiče se utisak prostora da se ne plašimo tog običnog gripa, što biste rekli, ali smo uočili upravo taj... I niko tome ne priča. Niko tome ne priča se. E sada, imam nekoliko praktičnih pitanja. To su maske, zaštitne maske, pa i ovde imamo situaciju na ulici da vidimo nekog sa zaštitnom maskom, pa imali smo i performans u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji gde su članovi tog predsedništva izveli pozorišnu predstavu sa maskama, održali zvaničan sastanak, ali sa maskama. Smatrate li to performansom? Aj prvo to da vas pitam. Pa, znate šta, i predstavom za javnost? Pa, maske koliko imaju pozitivan efekt, toliko i mogu da nas zavaraju, da kažemo da stvore jednu lažnu sigurnost, pogotovo ove obične maske, jer njihova zaštita kad su virusne infekcije u pitanju je jako niska, njihova efekat. Drugo, one ne mogu dugo da se nose, 2 sata je maksimalno. Znači, jer se one navlaže onog trenutka kad se, jer ispuštamo vazduh koji je topao, razumete, maska postaje vlažna i ona nema nikakvog efekta. Maska kao takva, to su druge maske koje koriste u ovom slučaju, razumete, ima dvostruku ulogu. Štiti vas, ali istovremeno štiti i vašu okolinu ako ste inficirani. Razumete? Ta uloga je mnogo bitnija. Štititi okolinu ako ste inficirani. Jeste, ako ste inficirani. Ali u svakom slučaju, neko ko je bolestan, ko ima bilo kakav simptom i tako dalje, ne bi trebalo da se mnogo komunicira. Te respiratorne infekcije su u stvari bolesti sociološki, odnosno socijalnog kontakta, jer tu je autobus, tu su sredstva javnog prevoza, razumete, da li je to metro, da li su vozovi, avioni i tako dalje, a vrlo se brzo šire i jednostavno se šire, tako da je efekat... Dakle, ako su to maske za lice, to treba da budu maske koje su propisane. Dakle, maska štiti 2 sata. Ovo je obično. Pričamo obične maske 2 sata, one specijalne malo duže i više se preporučuju osobama koje su zaražene i koje su prehlađene nego zdravim osobama. Pa da, mogu i jedni i drugi, ali kažem, ovi koji su inficirani, koji su bolesni, oni će nositi maske u stvari da štite okolinu. Malo pre kada smo, profesor, govorili o tome kako virus može da dođe u Srbiju, za sada situacija je takva da nemamo pozitivnih, već evo i ova 2 slučaja koja su urađena negativni su, sa simptomima sličnim gripu. Jedan od načina je upravo ono da virus brzo putuje, da neko može da dođe koje boravi recimo u Italiji i Kini, a prva mera predostrožnosti je ono na aerodromu i juče nam je stigao baš iz te oblasti, iz Bergama, avion na Niški aerodrom. Pa predlažem da vidimo prilog, pa ćemo da se vratimo posle i još malo da zaključimo priču, a i uključimo vas ukoliko imate neko pitanje. Pričamo i o koronavirusu i o COVID-19, ali pričamo i o običnim prehladama, merama predostrožnosti, kako i na koji način reagovati, kako zaštititi i pomoći sebi, ali i zaštititi ljude koji nas okružuju. Gledamo sliku sa aerodroma i priču. U severnoj Italiji je vanredno stanje zbog povećanog broja obolelih od koronavirusa. Ljudi koji su danas putovali u Bergamo upoznati su sa situacijom u Italiji u kojoj su sve javne institucije zatvorene, a iz predostrožnosti pojedini nose zaštitne maske. Da li postoji strah?
Pa mali strah, da, zato što smo čuli da je totalna panika u severu Italije. Mi smo blizu, živimo u Švajcarskoj, ali smo tu baš na pograničnom delu. Kažu da su prodavnice puste i da su zatvorili restorane i tako dalje. Ja radim u zdravstvu i sigurno ću da nosim masku ovih dana dok bude trajalo sve to, vidjet ćemo dok što i kako. Avion Ryanaira iz Bergama na aerodrom Konstantin Veliki sletao je sa 45 minuta zakašnjenja. Putnici kažu da nisu uplašeni, da je aerodrom u Milanu bio poluprazan i da nisu imali posebne preglede pre ulaska u avion. I kakva je situacija u Bergamu, je li ima panike? Nema nikakve panike, iskreno vam kažem. Mislim, neko nosi maske, neko ne, u suštini nema panike nikakve. Bespotrebno se širi panika, ništa nije toliko opasno kao što deluje. No, ja mislim da svi dosta drame, iskreno vam kažem. Su vas pregledali ovdje vam kako se dolazili ili tamo na aerodromu? Tamo na aerodromu da, ali kada stigneš, ne, kad krećeš, mere temperaturu, ovdje niko ništa, ali su nam dali nekako kako da se ponašamo. Ali mislim, ono, bitno je ako neko ima simptome, ako ljudi nemaju simptome, ono, stvarno ne bi trebalo da bude panike. Tamo kad smo dolazili, jesmo, sada kad smo se vraćali ovdje u Srbiji, nismo, naravno. Jel znate za sve mere predostrožnosti? Pa čuli smo, sad ćemo malo da radimo na imunitetu i to je to. Sa niškog aerodroma aviolinija Bergamo-Niš-Bergamo je dva puta nedeljno, subotom i utorkom. Niški aerodrom preduzeo je sve mere predostrožnosti, a po nalogu Ministarstva zdravlja zaposleni nose maske, a termovizijske kamere su postavljene još 23. januara. Lekari i Svjetska zdravstvena organizacija savjetuju da je borba protiv virusa redovno pranje ruku i izbjegavanje zatvorenih prostora. Zanimljivo je da, iako panike nema u Srbiji, u niškim apotekama nema zaštitnih maski. Naša ekipa je obišla desetak i, kako apotekari kažu, trenutno ih nemaju na lageru, što ne znači da ih neće biti. Dodaju da je najbolja odbrana od virusa jačanje imuniteta. Da, eto tako je stanje bilo na aerodromu, međutim, bilo je glasina i juče, ništa se, evo, sleće avion iz Italije, ne znam da li ste vi čuli, sleće avion iz Italije, ništa se ne preduzima, doći će nam virus, međutim, postoje tamo instalirane i termovizijske kamere i ovaj pregled i registrovanje tih ljudi. Da, dakle, to je procedura, ne možete i pravo ljude sa aerodroma u karantinu. Ja sad ne znam što jeste, pa i nije, zašto bi? Da, zašto bi, na kraju krajeva. Znači, samo oni koji imaju izdvajaju se oni koji imaju neke simptome, razumete, i uzima se brisevi, radi se PCR metoda i dokazuje se jesu li inficirani ili nisu inficirani. Da sve putnike kontrolišeš, pa to niko ne radi. Da. To niko ne radi jer nema potrebe, to je... Međutim, sve aerodroma, znate šta, morate da obratite pažnju na ove koje putuju, odnosno dolaze drugim, drumskim saobraćajem, što bi se reklo. Ali u svakom slučaju mi apelujemo kad je stanovništvo u pitanju da se ipak javi, ali telefonski, ne da odlaze lično, nego da se jave zdravstvenoj službi, odnosno nadležnim institutima, odnosno zavodima za javno zdravlje, da su došli od tuda, razumete, i tako dalje, da će dobiti uputstva šta i kako dalje. Profesore, da nekako zaključujem razgovor onom konstatacijom da nema mesta panici, da kada pričamo o koronavirusu trebalo bi da pričamo i običnim prehladama, kako se zaštititi, da ne govorimo o gripu koji ostavlja teške posljedice, bez obzira imali 22, 3 ili 50 godini, koji ako smo hronični bolesnici može jako da se iskomplikuje, to ono što kažete 15.000 umrlih u Americi od sezonskog gripa. Dakle, i o tome da vodimo računa, učinimo sve. Pa ono, kako se hranimo? Vitamini, što se kaže. Pa da, limon, naranđa, kiso, kupus, turšija, provetravanje prostorija, ako možemo... To su te opšte stvari, sasvim dovoljne, je li tako? I vakcinisanje. Pa prva i osnovna mera je vakcina, da vam kažem nešto. I meni je milo, kad sam pročitao podatak, da je ove godine, odnosno jesenas, da je vakcinacija uspela, da je čak vakcina i da su sve zalihe potrošene, da je i novi kontingent nabavlja. Što znači da se pomalo vraća poverenje kad je ova vakcina protiv gripa u pitanju. Međutim, onaj nešto što je ponovo zabrinjavajuće, da se u pojedinim opštinama kad je cela Srbija u pitanju, ponovo javlja pad obuhvata vakcinacijom dece, kad su u pitanju
one ponovo obave, u nekim opštinama. U nekim opštinama, gde to ide od 50% pa do 80%, da je uspeh, što je daleko od onoga što je što zakon i struka što propisuje, najmanje 95% dece da bude. Tako da, izgleda da smo, da nas ona epidemija 2017-18. Epidemija morbila uopšte nije opomenula i da se nismo dozvali pameti i da, da ne shvatimo, da treba da shvatimo koliko samim tim roditelji što ne vode decu, što ne vakcinišu svoju decu, koliko ugrožavaju njihov život. I njihov život, ali pre svega život dece koje nemaju mogućnost zdravstveno da se vakcinišu. I što skoro danih razloga nisu vakcinisani. Skoro sam, pa jedno, dve, tri nedelje, kako sam čitao jedan tekst i podelio sa gledocima, u kojem se između ostalog obratili Svjetska zdravstvena organizacija, u kojoj je u potpunosti demistifikovan nalaz, odnosno studija o povezanosti vakcine sa autizmom, definitivno po svim segmentima gde su svi povukli svoje potpise s tog razloga i gde se navodi da to najveća zabluda i najveći haos koji uopšte je izazvan na toj zdravstvenoj sceni upravo ta studija i ta priča, ali istovremeno priča o toj vakcini, bez obzira što sada konstatujemo da je napravila haos, je dala prostora jednom lobiju da i te kako radi. Pa se čak priča povezuje i sa parama na kraju krajeve, jer je poenta i cilj pojedinaca bio da naplate od farmaceutskih kuća velike svote novca, povezivajući to sa tim, pa im nije upalilo. A narod je naseo, dalo se dosta prostora za taj antivakcinalni lobi, koji je, boga mi, kaže se, ne samo kod nas, i u svetu napravi ogromnu štetu. Znate, tu najveću štetu su povukla deca. Jer jadna deca... I to ona koja ne mogu da se vakcinišu. Da, koja ne mogu da se vakcinišu, a i roditelji su izbjegavali, čak i ona deca koja su mogla da se vakcinišu, nisu vakcinisana. Odavno je to Lancet povukao taj rad Whitefieldov, gde se od 12 autora 10 istog trenutka odreklo i... Taj jedan sad. I samo je jedan ostao, razumete? Tako da, je to ta zabluda, ta mit da o škodljivosti, odnosno uzročno-posljedičnoj vezi vakcine protiv malih boginja autizma, da to ne važi. Japanci su to odavno, oni su 1993. prestali da vakcinišu decu protiv malih boginja i onda su ustanovili da trend pojave autizma kod dece nije opao, iako se deca nisu vakcinisala. Razumete to, što znači da nema veze. Ogromne studije su rađene u svetu i potvrda svega toga, odnosno odbačena je ta teorija. Ali da odbacimo sve to, to nepoverenje, zašto meni nisu jasni roditelji, još manje su mi nejasni i zdravstveni radnici koji, neću da kažem da malte ne podržavaju, ali čvrsto stoji iza toga da se ne treba vakcinisati ili pomeraju vakcinaciju. Ko ste kažete da ima takvih? Zdravstvenih radnika. Pa da kažem, ja sam uvek tvrdio da nama nisu problem roditelji. Nama su mnogo veći problem beli mantili kad je ovo odbijanje vakcinacije bilo. Razumete? Jer narod, da kažem, običan svet, ima ogromno, neću da kažem, neograničeno poverenje u bele mantile. Ja se sećam reći mog profesora koji je rekao, kaže, beli mantil otvara tamo gde ne može ni milicija da uči. Tako je. Razumete? Tako je. I to poverenje koje treba da daju zdravstveni radnici, čini mi se da je bilo pomalo izgubljeno, poljuljano poverenje, ali dosta je tu mešala stvari i politika. Razumete? Tako da je svega i svačega je bilo 2000. godina kad je bilo reči o vakcini protiv gripa, onoj pandemijskom gripu, ali bilo je čak i zdravstvenih radnika koji tvrde kad su ove dečije vakcine u pitanju. Da. Gospodine Vučiću, ostaći tu još malo samo da odgovorimo Mariji na pitanje da li koronavirus može da se leči i kako? Specifičan lek ne postoji. Da. Može da se leči i radi se kombinacija
Određen uspeh je postignut. To su kombinacije lekova za lečenje gripa, odnosno za lečenje HIV infekcije i rezultati su, oni prvi rezultati koji su su pokazali da je sve okej i imamo podatak da je na hiljade ljudi u Kini izlečeno. Da, i u Velikoj Britaniji čuli smo oni koji su zaraženi polako. Da, ali ja uvek uzimam veliku brojku. Da, profesore, a zašto toliko vremena treba za vakcinu? 17, bilo je 18 meseci, pa prođe mesec dana, ajde, kažemo 17 meseci. Najlakše je izolovati virus, ali sama ta priprema vakcine i napraviti vakcinu je, takođe se to brzo radi. Ali morate da uradite određene ispitivanja. Najpre su ispitivanja na životinjama, zatim treba grupa dobrovoljaca za sve ostalo da bi se to odradilo i otprilike godinu i po dana prođe, pogotovo kad su nove vakcine u pitanju. Tako, znači uobičajena procedura. Profesore, hvala vam na gostovanje i na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo i drago, vidit ćemo se, Bože zdravlje, ponovo. E da, samo još jedno pitanje uživo, molim vas. Halo, izvolite. U programu ste, izvolite, dobro jutro. Dobro jutro, Žiko, pozdrav vama i profesoru. Jedno pitanje. Može. Dete koje je rođeno sa spinom bifidom. Kako neko od lekara kaže da može da prima vakcine, neko kaže da ne može. Aj, ponovite još jednom, rođeni. Rođeno je sa spinom bifidom. Dete sve u redu osim rada sfinktera. Profesor je moj školski drug, ja mislim prilikom da sam mu rekla, Ivanka ovde. Tako da ne znamo šta da radimo. A unuk koji je imao neki virus u sebi, rekli su da ne primer te žive vakcine, nego mrtve vakcine. E sad... E, šta ćete vidjeti? O tome profesor malo pre pričao. Ajmo sada da spomogne. Spina bifida nije kontraindikacija kad su vakcine u pitanju, razumete? A kad su žive, pogotovo žive virusne vakcine, opšta kontraindikacija je smanjen imunitet, jer se rađaju deca sa smanjenim imunitetom, tako da tako deca ne smiju da se vakcinišu živim virusnim vakcinama, nego se daju mrtve vakcine, odnosno uzročnici su ubijeni, razumete, mrtvi. To je nešto što je opšte poznato. A znači, ono dete sa spinom bih ja vakcinisao i ne bih tu odlagao, ne bih pomerao bilo šta. Ali je ovako malo teže, telefonski, treba videti papirologiju i porazgovarati. Tako, i stručno mišljenje uvijek dobro dođe, pa pitati jednu drugu, zbog toga postoji, kako se vi to kažete, konzilijum lekara, gde više mišljenja, pa kad se rađe jedinstveno, stavite svi potpise, tu ima, pretpostavljam, ono, već težinu. Da, urođene mane nisu kontraindikacije, ali se vrlo često, kažem, taj strah postoji i kod zdravstvenih radnika, jer se nisu svi imunizacijom, odnosno vakcinacijom bavili. Hvala vam, profesore. Molim. Idemo ponovo do aerodroma, ali nećemo sada o ovom virusu, već ćemo o aerodromu kao velikom potencijalu za privredni razvoj ovog kraja. Nije iskorišćen do kraja, očekuje nas i ona kargo priča o većem prometu roba iz Niša ka nekim drugim krajevima sveta i obrnutom pravcu. Na koji način grad Niš može da pomogne razvoju aerodroma Konstantin Veliki, ali i država? O tome je juče bilo reči na sastanku rukovodstva grada, aerodroma i regionalne privredne komore Niša. Razvoj privrede.